Dobar dan, Aleksandra, gospodine Gucić, svima vama u studiju. Ja se nalazim u restoranu Tri šešira. Sa mnom ovog prilikom je PR ovog restorana Milica Petković, koja ovom prilikom pitamo kako teku pripreme za novogodičnju noć, da li ste spremni i šta to sve večeras vaše goste očekuje? Mi smo kao i uvek spremni za doček i za naše goste. Očekuje ih naša dobra tradicionalna hrana, muzika, veselo društvo, velik izbor pića, dobar provod, kao i uvek, kao i svake godine. Vi za nas imate jednu novinu, tako reći, možete se pohvaliti jednim velikim uspehom. Mi smo na jednom sajtu Taste Atlas, koji je izabrao 100 restorana u svetu. Mi smo osvojili 5. mesto po najboljoj tradicionalnoj, u stvari 100 tradicionalnih restorana po najboljoj hrani. Mi smo osvojili 5. mesto. A saznali smo tako što su nas tagovali na službenom Instagramu, tako da mi uopšte nismo znali da to takmičenje postoji, što je u stvari najbolja stvar. Recite nam pitanje za kraj, imamo jako puno međunarodnih, imamo jako puno turista iz čitave Evrope i sveta. Kojih turista mislite da će biti najviše večeras ovde? Da vam kažem, kod nas uvek ima iz celog sveta, zaista turista. Ima dosta stranaca, mi pravimo rezervacije iz celog sveta, tako da je kod nas uvek gužva. Sad je ovo malo zbog situacije, pa moramo da pravimo i tu distancu i tako, ali će biti sve okej. U odnosu na prošlu godinu, super je, pošto smo prošle godine radili samo do 6 sati, a sada radimo eto do 2 ujutru. Milice, mnogo vam hvala što ste govorili za jutarnji program televizije Happy. Mi vama i svim vašim posetiocima želimo sreću novu godinu. I toliko od nas tokom ovog uključenja. Mi vas sve pozdravljamo. Ostanite uz Happy televiziju i vraćamo se vama nazad u studiju. Aleksandra.